Vučić i Dodik, sabor srpskog naroda, nakon glasanja o rezoluciji o Srebrenici, o novoj vladi za praznike, građani Srbije i treću godinu za redom ponovo izlaze na birališta. Istina o izborima 2. juna. Izborna lista SNS-a za Niš bez dosadašnje gradonačelnice Sotirovski. Veselinović, kandidat koalicije, biram borbu za gradonačelnika Beograda. Ovo su neki od naslova koji su se našli na naslovnim stranama današnjih dnevnih novina. Njih ovog ponedeljka prelistavamo i komentarišemo u društvu Miloša Jovanovića, predsednika Nove demokratske stranke Srbije. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. I evo kada kažemo i kada u stvari mediji napišu građani Srbije treću godinu za redom ponovo izlaze na birališta, istina o izborima 2. juna, gde glasači novog DSS-a izlaze, a gde ne izlaze na izbore? U Beogradu svakako ne izlaze. Dobro, gde izlaze, gde ne izlaze? U Beogradu imaju opciju između mog stava da to nisu izbori, da je to farsa, da ne kažem šišanje, i poziva Kristofera Hila, ambasadora Sjedinjenih Američkih Država, da treba izaći na izbor u Beogradu. Što se tiče drugih gradova, stvar je različita prosto. Po definiciji stvari, Beograd je politički i simbolički centar ove zemlje. Koliko god ja ne voleo to i zalagao se za debeogradizaciju Srbije i decentralizaciju, pritom u Beogradu može da bude i političkog života i da budete vidljivi da niste u gradskoj skupštini, ali zapravo postoje jedna fundamentalna suštinska razlika, a to je da u Beogradu se izbori ponavljaju, da su bili pokradeni, da imamo najave, a to je Mala Krsna, je svedočila slučaj iz Male Krsne o tome da SNS nastavlja sa dovlačenjem birača u Beograd, dakle da će biti i sada pokradeni, što nije slučaj u drugim gradovima, barem se ne ponavljaju i nemamo dokaz da su pokradeni. Ja mogu da mislim da će SNS raditi svuda isto, ali nisi imao prava, niti mislim da iko imao prava da zabrani svojim lokalnim odborima da donesu svoju... Dakle, to je baš stan na osnovu pretpostavke. Na osnovu pretpostavke da se u tim gradovima neće dogoditi beogradski scenarij. Ne, drugačije sekvence je obrnuta. Ja na osnovu moje pretpostavke da će se dogoditi scenariju nemam pravo da tražim ljudima na lokalu da ne izađu na izbore. Dakle, ja sam dao preporuku da se ne izlazi, a sam ostavio slobodu i dao odgovornost ljudima gde negde ne izlaze, Kikinda ne izlaze, Požarevac neće da izađu, dakle tu negde na neki način prate nešto što je samo moja preporuka, negde će izaći na svoju odgovornost. Ja sam samo rekao jednu stvar, pošto inače volim da ljudi preuzimaju odgovornost i moja stranka sve samo nije autokratska, dakle zaista smo demokratska stranka Srbije, novi DSS, moje ime neće moći da koristi, ja nigde neću ići u kampanju jer prosto mislim da su izbori u Beogradu potpuno pogrešni, mi tu ne izlazimo, ali pošto ću se ovde zalagati da se ne izađe na beogradski izbor, bilo bi čudno se pojaviti negde drugde sa nekom drugom, da kažem, idejom ili ti stavom. Da, u petak ste najavili da ćete učestvovati u kampanji koja će podrazumevati aktivni poziv na neizlazak na izbore. Kako će to izgledati? Pa ja sam rekao da ću učiniti sve da smanjim izlaznost, ali u jednom podužem televizijskom intervju pa je to izvučeno kao naslov. Pa gledajte, imamo dve opcije. Dakle, u Beogradu su izbori pokradeni, to znamo. I bit će i sada. Dakle, ljudi se dovlače dok mi pričamo, svaki dan se to dešava. I to nisu izbori, ponavljam. Dakle, ili će vlast koja proizađe iz te farse imati legitimitet ili neće. Ta vlast svakako neće biti vlast opozicije. To je svima jasno. Dakle, da je moglo da se ovim uslovima dobije, mi bismo dobili izbori u decembru. Nije ih ni vlast dobila, ali ovim uslovima gde je opoziciono telo većinsko u Beogradu, dok se krade na sve strane, prosto ne može dođe do toga. I zato smo krenuli u tu borbu. Celokupna opozicija i ne samo opozicija parlamentarna, da se uslovi izborni promene. Nažalost, kao što znate, do tog fronta došlo do blagih pukotina u tom frontu, tako da je ta borba sad samo, ne samo, nego prilično manje efikasna, ali to ništa ne menja na činjenicu da bi učestvovanjem u tim nazovi izborima zapravo bili saučesnici u krađi. Meni ne pada na pamet da sebi oduzmem pravo da nakon tog 2. juna ne mogu da pozivam građane da bunt kad budu krenuli da ruše sajam, kad budu krenuli da ruše... Kako će izgledati? Kako će izgledati u praksi to vaše pozivanje da se smanji izlaznost? Objašnjavaću o čemu se radi. Dakle, kao što bih objašnjavao što je naš program i šta ja kao kandidat želim za gradonačelnika da radim, tako ću im da objašnjam zašto ovo nisu izbori, nego šišanje. Šišanje ovaca na neki način. Ne pomažem nikome, pomažem svima nama da možemo i dalje da se borimo za ovaj grad. Kažete ne pomažem nikome, pomažem svima nama. Nama Beograđanima, nama ljudima iz ovog grada da možemo i dalje da imamo legitimitet da se borimo protiv nelegitimne vlasti. Učestvujemo na ovim izborima koje ne možete da dobijete. Po definiciji stvari, jer Vučić ne namešta, to bi dobio, ne znam, Dobrica Veselinović ili Saoman, mislim, namešta da bi dobio on. Nikakve dileme nema i u tome će biti uspešan jer nismo uspeli da ga sprečimo u tom nameštanju. A da li vi sad njemu pomažete ne izlaskom na izbore kada se prekomponuje
komponovala politička scena na opoziciji izlaskom sada Pokreta Kreni promeni, apsolutno ipak je ne. Drugačije nešto u odnosu na decembarske izbore. Ništa nije da li drugačije. Biste vi, da li sad vaše odsustvo sa biračkog tog izbornog listića pomaže Vučiću, da li bi se sada pod ovim novim okolnostima stvorila veća šansa za opoziciju ne. U Beogradu? Ne bi se stvorila veća šansa jer oni svaki dan dovlače ljude, to su radili od kraja onih izbora. Ponavljam, slučaj Male Krsne, o tome svedočujem informacije sa Vračara. Dakle, ne bi, u nekom trenutku, samo još ovo, molim vas, se postavlja pitanje elementarnih principa. Dokle vi pristajete da svuku za nos? Dokle pristajete da budete ovca za šišanje? Koja je to granica kada mi stanemo i kažemo ovo ljudi više nisu izbori? Nije bila granica kada ste zabrali na medijima 2 godine. Nije bila granica bugarski voz. Nije bila granica kupovina glasova. Sada više nije ni granica čista, brutalna zloupotreba prava na prebivalište. Ljudi, sutra neće ni biti izbora. Dakle, ali ne dozvoljavam da neko pravi krpu od mene, a pritom, da se vratim na ovaj vaš utilitaristički argument, nema promil šanse da opozicija uzme vlast u Beogradu ovim uslovima. Drugim rečima, izlazak na izbore samo će dati legitimiteta Šapiću, Vučiću ili koga god odluče da stave za gradonačelnika. Još gore, delegitimisat će svakog učestvovati na izborima, niko od njih neće imati pravo da pozove građane ponovno. Kad budu rušili generalštab, kad budu rušili svojim investitorskim urbanizmom sve što vredi u ovom gradu, kad budu rušili sajam, šta ćete da radite? Šta ćete ljudi da radite? A pristali se da idete, nemate medije, nemate kontrolu nad biračkim spiskom, niti ćete dobiti. Sve ono što ste pričali vi, a i ja s vama, ali ti koji izlaze mnogo glasnije, da je prosto neprihvatljivo bilo, sad ste prihvatili. Dobro, i evo čuli smo baš juče jedan od argumenata o utisku nedelje. Savo Manojlović kaže, pa sve je to bilo juče decembarskih izbora. Tako je. I opekli smo se jednom. Na te izbore. Tako je, i opekli smo se jednom i sad on kaže da se opečemo još jednom. Pa izvinjam se. Kako a zašto ste izašli tada, ukoliko ste uoči decembarskih izbora znali? Zato što niko nije znao koje će razmere poprimiti. Niko nije mogao da pretpostavi da će morati da angažuju arenu, najveću halu u Beogradu, kao dispečerski centar, da bi zbog broja ljudi, pazite, to nije 100 ljudi, vi ne angažujete arenu i ne zakupite arenu ako je to 100-200 hiljadu ljudi. Arena vam je potrebna ako je to hiljade i hiljade ljudi. Niko nije mogao da zna kolika je beskrupulozni. Mislim, mi znamo da su oni beskrupulozni, ali znate, kao normalni ljudi demokratskog duha, što mi jesmo i novi DSS jeste, ja lično, u nekom trenutku valjda ne poimate dimenzije i razmere tog bahaćenja i tog antidemokratskog ludila Srpske napredne stranke. I u redu, opekli smo se. A to nije razlog da budemo glupi, da se opečemo još jednom, da idemo, ali zaista kao ovce na šišanje, da ne kažem nešto grublje. I mnogi bi bili saglasni sa vašim argumentom, ali onog trenutka kada saznaju vaši glasači i glasači opozicije da pod svim ovim okolnostima ipak u Novom Sadu izlazite, onda se postavlja pitanje zašto i kako mislite da verujete da nešto što je prošao kao uspešan recept u Beogradu neće da se ponovi u Novom Sadu, pogotovo ukoliko uzmemo u obzir rezultate izbora održanim na državnom nivou održanim u Novom Sadu, gde je SNS dobio 39,1%, a Srbija protiv nasilja 34%, dakle nekih 10.000 glasova. I sve se ja slažem s vama. I šta? Sve se slažem s vama. Pa zašto onda izlazite u Novom Sadu? Ne, polako. Znači, u Novom Sadu će se tek videti da li će biti ili neće. U Beogradu se videlo i drugo, zato što nisam diktator. Pa čekajte, hoćete da kažete da sad ćete probati da se opečete prvi put u Novom Sadu? Ja neću. Ja sam predsednik Demokratske stranke Srbije, Nove Demokratske stranke Srbije. Ako ljudi imaju tu slobodu da svojom odgovornošću, dakle da preuzmu odgovornost i odluče da li postoje šanse ili ne, ja ću im prvi čestitati ako uspiju. Da li ja verujem, ostavit ćemo to za neki drugi put posle 2. juna i ostavit ćemo to za unutar stranačke razgovore. Ali ja ne mogu unapred da im kažem nešto i da zbog moje pretpostavke njima zabranim da izađu. Ako žele da veruju, ako možda i mogu, svaka im čast. Dakle, ponavljam, ozbiljna je principijelna razlika između Beograda i svih drugih gradova. U Beogradu zašto je razlika u Novom Sadu? Zato što se u Beogradu već desilo. Ajde, ne gubimo 23 minuta novo. U Beogradu se već desilo, tako, se slažemo s tim u vezi. Desila se krađa u decembru. Bilo izbora u decembru u Novom Sadu, Nišu, nije. A tako, jer Velika Krsna se tiče... Pa zašto mislite krsna, da nešto što je primenjivo u jednom gradu, ma, taj isti model neće biti primenjen u Novom Sadu? Ja mogu da mislim, i tu se slažem s vama, ali to vi ja mislimo. A za Beograd znamo, imamo dokaz da je bilo i da će biti. U Novom Sadu možemo da mislimo. Ne mogu svojim ljudima po Srbiji na osnovu mog mišljenja da kažem, e, imate zabranu da idete. Ne, imate, gospodo, odgovornost, mi smo demokratska stranka,
imate odgovornost, nećete koristiti ni moje ime, niti ću ja doći u kampanji na svojim. Inače, ja žudim za time da promenimo izborni sistem, da konačno bude većinski izborni sistem i svako će snositi ne preda mnom, nikakve posljedice neće imati u stranci, to nije sporno. Pred građanima Novog Sada, Ali Niša... Ali koju podršku dobijaju drugih... od centrale Novog DSS? Dobit će logističku podršku. Malo li je? Malo li je? Kako bih ja rekao, ja ne izlazim na Vračaru. Ja ne izlazim na svom Vračaru, zato što smatram da je to posle svega što se desilo, potpuno bi bilo sumanuto. Pa ne mogu da traže od mene još nešto više od toga. A da se vratimo na ovo, Beograd je u svakom tu pogledu ključan. I simbolički, i politički, i ponavljan zbog te razlike. Imaš nešto što nismo pomenuli. Vodi se spor pred Ustavnim sudom kad su u pitanju beogradski izbori. Ne vodi se ni za jednu drugu lokalnu samoupravu, jer tamo nisu bili izbori. Pa zato što nije bilo prostora, zato što se nije održalo. Ne, zato što, tako je, nije bilo izbora. Hoću kažem, to je jedna ozbiljna, načelna i pravna razlika. Nemojte to da ostavljate u nekoj senci. To je ozbiljna razlika koja čini da dodatno nemate pravo da nekome po unutrašnjosti tražite nešto što ste vi odlučili za Beograd. Zašto se ne ide obrnutim redosledom? Zašto se sada čeka da se organizuju i održe izbori u Nišu i u Novom Sadu, pa da se uslovno rečeno proveri da li će vlast posegnuti za istim receptom? Zašto predizborna aktivnost političkih stranaka se ne zasniva na tome, na utvrđivanju već sada nekih spornih radnji i sprečavanju istih? Dakle, da se ne dogodi sad se sa nekom naknadnom pameću govori, pa svi su znali da su se preseljenja građana dešavala uoči decembarskih izbora. Da li vi svojim aktivnostima možete da sprečite i da poboljšate uslove u Novom Sadu, u Nišu, upravo u tim gradovima? Ne može niko, ali gospođo Mađarević, aj sad ozbiljni smo ljudi i ovo je najgledaniji program, čuh malo prije jutarnji program ili jedan od najgledanijih svakako. To se radi u dosluhu sa MUP-om. Osim da imate vlast, osim da institucije ovdje funkcionišu kao što ne funkcionišu. Kada ova država ne bi bila privatizowana i pretvorena u partijsku priču SNS-a, možda bi i bilo, ali ne za nas, nego bi institucije same po sebi radile. Pa kad bi se neko pojavio sa 50 ljudi koji želi da prijavi na jednoj adresi, službenik MUP-a bi rekao ovdje nešto ne valja, jer je nemoguće. Dakle, kad imate otete institucije, ali zaista kidnapovane otete institucije, otete državu, ne, nemate osim pritiska, osim odnosa snaga. Aleksandar Vučić reaguje isključivo na odnos snaga. I meni je žao, opozicija bila ujedinjena, cela parlamentarna opozicija u nečemu što je krenulo da daje rezultate, a onda su neki pod pritiskom suštinski zapada, a iz uskih unutar stranačkih razloga odlučili da prekrše i datu reč i da izađu na nešto što je potpuno... identično ono što se desilo u decembru kada je u pitanju u Beograd. I pride, ponižavaju sebe da pričaju danas, videli ste, to je bilo u vašoj najavi, će razgovarati o RTS-u. Ne o drugim, samo o RTS-u. I RTV-u. Na 30-ak dana od održavanja izbora. Pa ljudi, pa obrisat će pod naprednjaci sa njima. Ono što je meni najtragičnije, rekao jedan od tih čelnika jedne od stranke koji izlazi na ove izbore u Beogradu, kaže, mi ćemo sad pritiskom obezbediti da oni nama daju neka obećanja. Aj na stranu daju neka obećanja. Pazite, naprednjaci daju nekom obećanje. Pa to ide po principu obećanje ludom radovanja. Ali je to dostim po strani. Kakav pritisak? Pritiska više nema. Mi smo imali pritisak dok smo bili jedinstveni. Sada na 30-ak dana od izbora i manja, kad praznik je 1. maj, Vaskrs, znači to će biti 3 nedelje maksimalno, pa neće im ništa dati, jer nemaju razloga da im ništa daju. Već su odlučili da idu na izbore, dali su im legitimitet, to će dobave pro forme neke razgovore, apsolutno ništa neće dobiti i ono što je, i tu je sad strašna stvar. Da li mislite da može da dođe do promene mišljenja ovih opozicionih stranaka ukoliko utvrde da nema promene izbornih? Ja mislim da ne može zato što su oni doneli svoje odluke čak i pre nego što je Ana Brnabić 18. aprila napravila farsu, rekavši da je kao ispunila neki naš treći uslov. To nije bio naš treći uslov. Treći uslov je bio da se eventualno već 3. aprila raspišu za 18. 18. aprila se raspišu već, ali da ne ulazim sa u te detalje. Još su napravili dodatnu štetu što je smanjeno na 30 dana kampanja na lokalu, da ne zamaram građana. Znači, pre tog njenog medijskog nastupa su oni već doneli odluke da izađu. Ja mislim da je tu pritisak zapadnih ambasada veliki i da će oni ostati u tom procesu, jer i oni sami znaju da ne mogu ovih 10-ak dana, 15 ništa da promene. Sve i kada bi došlo do neke normativne promene, apsolutno nema vremena niti mogućnosti da se bilo šta sprovede. Idemo ili idu kao ovce na klanje. Izvinjam se što ne želim da budem ovca i što već znam unapred rezultat kad je u pitanju Beograd. Verujem i neke druge lokalne samouprave, ali to samo verujem, zato kažem i pravim razliku. I to je nešto što je nedopustivo, ali ponavljam ono što je najtragičnije u celoj toj priči. Mi ćemo
nakon ovakvog, ili oni će nakon ovakvog izlaska na izbore ili nakon ovakvog izlaska na ovakve, nazovi izbore, dati legitimitet praksi koja je protivzakonita. I ono što gospodin Stamatović je pričao u vašu kameru, čini mi se, da li vaš ili vaše sestrinske televizije, kako je preseljenje birača i legalno i legitimno, ta laž kojom se svi građani ove zemlje prave budalama, će postati delimično istina. Ne pristajem na tako nešto. I da vam kažem još ovo, da su svi izašli na izbor. Apsolutno svi iz SPN-a, a veći deo ne izlazi, to da vam kažem. Ja opet ne bih izašao u Beogradu nikako, zato što, ponavljam, ne vredi jedna gradska opština ili dve da vi žrtvujete demokratiju i neke osnovne procedure. Već smo puno toga žrtvovali. Dobro, kako kažete, većina ne izlazi kada šest stranaka iz Srbije protiv nasilja je odlučilo da hoće, a tri da neće izaći? Objektivno, numerički ste u pravu, ali na prvom glasanju, kada je bilo 5-4, odlučio recimo glas gospodina Parandilovića. Znate, oni su imali neki čudan princip da svako ko ima formalnu stranku, pa makar ona ne postojala uopšte na terenu, ima jedan glas. To kad se prevede u koja je podrška kojim strankama, to nije većina, ali nema veze. Mislim, u krajnjem slučaju je to najmanje bitno. Suštinski nije. A kad se uzme celokupna opozicija, tek nije većina. Jer u tom delovanju našem zajedničkom je bio i POKS i Nova demokratska stranka Srbije, a boga mi i neki ljudi iz Proglasa koji nisu direktno politički angažovani, ali koji imaju određenu težinu u javnom prostoru. Prema tome, kad se sve to uzme u obzir, neka bude da je na manjina uz glas Miloša Parandilovića, s kojim je inače korektan odnos, ali da stvari stavimo na prosto čiste osnove, istinite osnove, je učinila da to jedinstvo koje je davalo rezultat i taj pritisak koji je tada bio moguć, sada nema. Ali dobro, nastavlja se borba i do 2. juna i od 2. juna naročito. Da. I sada govorimo o ujedinjenju, odnosno razjedinjenju opozicije i stavova. Inače, izvinjam se, gledam ovu pokrivalicu vašu, biram borbu. Nije borba kada učestvujete u farsi od izbora. To je saučesništvo u krađi, da stvari budu i tu jasne. Borba je bila ono što smo radili do tada. Ovo nije biram borbu, nego biram mandate. Izvinjam se, gledam pokrivalicu. Samo uspitam, borba za mandate u Šidu. Evo, tamo ide objedinjena apsolutna cijela opozicija. Tako je, borba je na mnogim mestima. Gde je učešće u krađi, gde je saučesništvo u krađi, a gde je borba... Pa tamo gde je krađa dokumentovana, gde je dokazana arenom, gde je dokazana najava krađe malom krsnom. Je li tako? Mala krsna. Ukoliko vi verujete da je neko sklon krađi, kako, samo da vas pitam, ukoliko je neko sklon krađi u Beogradu, zašto i na osnovu čega vi mislite da ta osoba ili ta organizacija nije sklona krađi u Šidu, Nišu i Novom Sadu? Pa rekao sam da se slažem s vama, ja mislim da su skloni. Ali vi hoćete da iskusite na svoj koži? Neću ja sam u Beogradu iskusio i ne idem u Beogradu. Pa dobro, što se vi sad ograđujete od svoje stranke? Ne, lokalni odbori pa ne idu ni svi, kažem. Negde i ne idu, negde su odlučili da ne iskuse to. Vi kažete vašim... Polako, rekao sam šta sam rekao, dao sam preporuku da se ne izlazi, a sam dao slobodu da preuzmu odgovornost. A samo mala razlika, ta mala je ogromna i načelna. Da li su skloni? Ja sam apsolutno ubeđen da su skloni da kradu svuda. To je priroda ove vlasti, lopovska i lažovska, ali tako. Ali mala razlika koja je ogromna i načelna, u Beogradu je ta krađa dokazana i dokazano da će krasti i sada. Mala krsna svedoči o tome i mnogi drugi, ali mala krsna ste vi dokumentovali. A tamo nemamo to dokumentovano. Prema tome, nemojte da glumimo diktator. Ja mogu da kažem nekom ostraci. Ali neko takođe može da vam kaže da je vaš motiv i poriv upravo borba za ta odbornička mesta na lokalu i u pojedinim gradovima. Šta onda kaže? A ja ću vam reći to. Tamo nije dokazano i ja nemam prava, ni moralno, bilo kako drugo da kažem nekom u bilo koji tih lokalnih samouprava gde nije dokazana krađa, nemoj da izađeš jer će oni krasti. Jer ja mislim da će oni krasti. I šta će se desiti, na primjer, evo, šta će se desiti sa članstvom novog DSS-a posle 2. juna? Na primjer, imate nekadašnje odbornike u Kikindi koji su ostali bez svojih pozicija i ovi u Šidu koji su, na primjer, osvojili. Ništa. Imaju pravo, ali da vam kažem, jedni i drugi imaju pravo. Neko će, ali nije tu pitanje da će neko imati odborničko mesto, ja sam napravio celu tu analizu u svojoj stranci. Pa dobro, to se između ostalog spočitava predstavnicima biram borbe, da je u stvari izlazak na izbore, borba između ostalog i za odborničke mesta. Pa u Beogradu jest. A ponavljam, vi hoćete da izbrišete razliku između Beograda na stranu političku simboličku, na stranu mogućnost da imate živite u Beogradu politički, da ste vidljivi, da niste u gradskoj skupštini. Što ne može u lokalnoj samoupravi. Neko ko nije u lokalnoj samoupravi u gradskoj skupštini, teško da može, ili skupštini opštine, teško da može da bude vidljiv. Mada u ovoj situaciji gde je demokratija na lokalu ubijena, nije ni to presudni argument. Presudni argument je pravne prirode, ali kažem da se ne zadržavamo na tome. Sve je počelo od Beograda. Hajde da se ne lažemo. Sve je počelo od Beograda i kad vi narušavate jedinstvo opozicije zarad ne znam čega,
onda ipak treba se postaviti to pitanje odgovornosti. I ponavljam, borba je bila efikasna, a birati borbu tako što odustajete od borbe za uslove, jer na kraju se to je glavno pitanje, ne Šid. Nemojte da se igramo ili ne znam šta, pa čak ni Novi Sad ni Niš. Beograd je država u državi, 1.600.000.000 evra budžet. Ma ni približno, Novi Sad je 300 miliona, nešto manje od 400 miliona, ni približno nije. Više od četiri puta manje. Beograd je država u državi i ovdje je bila borba za uslove. Dakle, nije to pitanje Šida, to je pitanje hoćemo da sačuvamo minimum demokratije u ovoj zemlji koja već skoro ne nema, ili ćemo iz ne znam kojih razloga, zato što neko ko će se ratosilja, nemam pojma, Đilasa da bilduje svoju organizaciju, šta ti ja znam šta su uslovi, ali da se ne lažemo, izbori u Beogradu nisu izbori, to je šišanje. Pa ne znam, to ćete pitati njih. Ja nikad nisam bio deo ni Saveza za Srbiju, ni Ujedinjene opozicije. Pa kada gledate sa strane, je li to tako delo je kao način da se reši Đilas? Pa moguće da ima od toga, ali to nije baš onako pretrano hrabro, da vam kažem. Ja sam sve ove godine išao sam na svoje ime, u koaliciji s Poksom, ali na svoje ime. Pa rizikujete da ne pređete cenzus, Bože moj. Znači, idete, neću reći hrabro, ali idete onako kako treba. Sigurni ste u sebe i ne plašite se ni pobjede ni poraza. A ne možete, od tih koji izlaze, niko ne izašao na svoje ime nikada do sada. Do sad ste bili u nekom, po nekim kišobranom, e sad ste najgori trenutak izabrali, pritom zašto? Zašto u Beogradu? Da. Ono što smo također čuli tokom vikenda, sad ćete mi vi reći da li je to neki vid razilaženja ili ne, različite stavove vas i gospodina Đilasa po pitanju načina kako ćete sprovoditi taj neizlazak na glasanje. Gospodin Đilas je rekao da oni neće pozivati na aktivni bojkot, odnosno da neće raditi kampanju. Vi kažete da ćete smanjiti, da ćete raditi na tome da se smanji izlaznost. Kako će to izgledati i otkud to razilaženje sad? A zašto otkud? Mene čudi, me pitate. Pa ja nemam ništa sa Draganom Đilasom. Niti sam deo SPN-a, niti sam ikad bio u koaliciji sa njim, niti planiram da budem u koaliciji sa njim. Do sada po pitanju borbe za izborne uslove ste... I dalje ćemo u borbi za izborne uslove. Bili ste saglasni. Pa je sad ovo prva stvar oko koje niste saglasni. Ne samo Dragan Đilas i moja malenkost, nego svi u parlamentarnoj opoziciji smo bili saglasni do pre 10 dana. I mimo, odnosno i pored te opozicije, te nemali broj javnih ličnosti, taj front bi bio samo širi da smo nastavili sa tom borbom ozbiljnije i da, prosto da smo nastavili da se nije to taj front, nažalost, polomio odlukom nekih drugih. A što se tiče ove taktičkog pitanja, ja mislim da je najgore rešenje da dobijemo nekakvu legitimnu vlast iz krađe 2. juna. Ja ponavljam, kako ćete ljudi da se bunite protiv svega što čeka Beograd u narednom periodu? Ako izlaznost bude velika, kako? Opozicija neće dobiti Beograd, to nemojte sanjati. Oma da vam kažem, to nema, izvinjam se na izrazu, nema trika da se desi da iskoristim jedan izraz, moj saradnik voli da koristi. Prosto nema šanse, znate, postoji nešto što je i matematika i analiza, mi smo to podrobno analizirali u stranci, nema nikakve, na stranu principijelnost, koja je meni mnogo važnija, da ne treba u ovakvim okolnostima uopšte izaći u Beogradu sa krađom, najavljenom, dokumentovanom, dokazanom prošli put, dokazanom da će biti i sada. To je prosto samoubistvo. Nezavisno od šansi za uspeh ili ne. A pride ovdje i nema šansi za uspeh. Znači imate samo dve opcije. Da li će neki budući Šapić imati legitimitet da ruši grad ili neće imati legitimitet da ruši grad. Ja mislim da je bolje da sebi ostavimo šansu da možemo da se bunimo. Da možemo da se bunimo, ako treba i na ulici, da govorimo ljudi, vi ste izabrani sa malim brojem glasova, Beograd vas ne želi, nemate pravo da rušite sajam, nemate pravo da rušite generalštab, nemate pravo da radite sve to što radite, da svaku zelenu površinu uništite, da bi tu beton nikao i tako dalje. Nemate na to pravo. Najgora će opcija biti da izađemo kao ovce, da nas Vučić mašinicom sve ošiša i onda ćemo da, eto, da blejimo posle. Da, šta očekujete da vas, vaši glasači... Skaže da blejimo, ne, izvinjam se, možda sam malo pogrešio, ali nema veze. Ne znam, to vi znate. Šta očekujete? Pa ja to ne radim, zato i ne znam. Šta očekujete? I ne dozvoljam da prave krpu od mene. Vaših glasača, mislite da će oni slušati Miloša Jovanovića i bez pogovora ostati tog dana kući ili očekujete da se ti glasači u stvari raspu na neke liste koje su im najprihvatljivije? Da, pa ne znam, ja ne volim taj pojam imam svoje glasače. Nema niko svoje glasače. Ljudi imaju svoj mozak. Ja izuzetno cenim, kao što volim svoje studente i cenim njihovu pamet i uvek idem na to da iskoristimo i da rade, da razmišljaju prosto. Tako i ljudi, zreli su ljudi, nisam ja ničiji ni brat, stariji, ni otac. Dakle, ja sam čovjek koji se bavi javnim poslom, politikom, a da ne živim od nje. Imam svoje ideje, prenosim ih.
ubedim ili ne ubedim. Dakle, ljudi će shodno svom razmišljanju, analizi situacije, proceni da odluče. Moj stav da ovo nisu izbori, ponavljam, da ovo je jedno kolektivno šišenje koje organizovao Aleksandar Vučić i bogami Christopher Hill, a verujem da oni koji su skloni toj desnoj ideologiji i koji dele moje ideje, između mog stava, ponavljam, da saučesništvo u krađi izaći na izbori i da gubimo legitimitet za dalju borbu samim tim, da će prebiti na tom stanovištu, nego da će poslušati poziv Christophera Hilla da se izađe na izbore. Ali opet, to je moje uverenje. Ljudi će uraditi najbolje što umeju i kako smatraju da je ispravno, kao što ja radim onako kako smatram da je najispravnije. Da li će Savo Manojlović preuzeti vaše glaso? Verujte da nemam pojma, niti me zanima. Ali zaista, to... Kako to da vam... Ako sam nešto pokazao u svom javnom angažmanu do sad, da nikad ne pravim kalkulacije, da se nikad ne bavim da li će neko uzeti, da li ću ja, da li ću uzeti, da će, mislim, to su besmislene stvari. Dobro, postavlja se pitanje šta će se desiti sa tim desnim glasačima u Beogradu? Kome će se oni prikloniti? Pa nemam pojma, desit će se šta će se desiti. Ako nemaju za koga da glasamo. Drugo, to je onaj deo građana Srbije koji možda negde na najozbiljniji način doživljavaju tu građansku dužnost, ta izlazak na izbore. Da, kada su izbori u pitanju, da. Ali ovo nisu izbori. Ja vam kažem, ljudi, ako hoćete da idemo kao ovce, idemo. Ja neću. Izvinja, evo, ja kažem, ja prosto ne želim to. Nekako nije da nešto pretjerano lepo mislim o sebi, ali imam dovoljno samopoštovanja da na neke stvari ne pristajem. Da, ono što je sinoć rekao... A šta će glasači? Imaju slobodu. Pa ponavljam, nisam ja ni diktator, niti otac, niti imam taj mesijanski kompleks. Dakle, ja sam iznao svoj stav, glasači će uraditi ono što će uraditi, ali ja vam kažem šta su opcije. Znači, ili će biti vlast SNS-a sa legitimitetom ili će biti vlast SNS-a bez legitimiteta. To su vam opcije. Pa onda vi birajte. A ja znam na šta pozivam. Moj stav da ne treba izaći na nešto što je krađa i što je saučesništvo u krađi. Neko će možda reći, evo, super, imamo kandidata, 3, 4, divni su, pa dobro. Ali, znate šta je najbolje u politici? Inače u životu. Vreme sve pokaže. I u politici treba trajati. Ja sam dosta ponosan na to što sam mrtvu stranku digao na noge, što ta stranka raste, što nakon 2 godine beskrupulozne prljave kampanje protiv mene lično sam odbranio rezultat u decembru, skoro u glas, što niko ne bi uradio i što znam tačno što radim, znam u što verujem. I nemam razmišljate o posledicama svojih poteza? Pa ja uvek razmišljam o posledicama. I šta, dakle, koji je vaš sad, evo, razmišljamo o šahovskoj igri i sada povukli ste ovaj potez, ne izlazite na birališta 2. juna. Šta će biti sledeći potez? 3. juna. 3. juna nastavimo borbu za Beograd koju ne bismo mogli da nastavimo da izađemo na izbore. Znači, vi izlaskom, nisu izbori. Ukoliko se desi pobeda opozicije, ukoliko se desi pobeda opozicije, pa hajde da zamislimo i taj scenariju, pretpostavljam kao iskusni političar da morate da imate scenariju i za taj. Hajde da zamislimo da će snage Kijeva i Ukrajine ući u Moskvu. Možemo i to da zamislimo. Vama je to toliko nadrealno? Da. Dobro. Savo Manojlović, sinoć u Utisku nedelje, između ostalog, kaže, to jest pravi poređenje sa pozivom na bojkot, sa onim što je vlast uradila Srbima na Kosovu i Metohije, sa predlogom, to je predlogom u stvari, sa zahtevom za izlazak iz institucija. Takođe, navodi posledice da je posle toga u stvari usledilo masovno iseljavanje Srba. Šta kažete za tu paralelu? Nisam čuo, pošto ja... Nemam vremena da gledam pravo, ona kaže, ma i nemam, ja sam na drugom operateru, pa i ne mogu. Ako je to zaista rekao, krajnje neumesno i neprimereno. Ali ne bi komentarisao dalje. Zato vas pitam za posledice, zato vas pitam za taj 3. i 4. Ali ljudi, ako vi poredite situaciju na severu naše pokrajine, naše južne pokrajine, i činjenica da su Srbi pozivom Aleksandra Vučića, koga bi mogli da zovemo Aca Albanac, a ne Aca Srbin, kao što ga zovu njegovi, jer uništava sve srpsko na Kosovu i Metohiji. Dakle, ako poredite tu situaciju koja je toliko tragična i specifična i tužna sa Beogradom, bolje da ne komentariš. Hvala mnogo što ste ovog jutra govorili za Probudi se. Miloš Jovanović, lider Nove demokratske stranke Srbije, bio je moj sagovornik.